Fudbalski klub Radnički se ove sezone okitio zvanjem vicešampiona države. Uz to je poobarao i par rekorda, što je ovu sezonu učinilo najuspešnijom u istoriji kluba. O minuloj sezoni, nekim nuspojavama domaćeg fudbala, ali i planovima za budućnost, razgovaram sa dugogodišnjim kapitenom Radničkog, Aleksandrom Jovanovićem. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Da krenemo sa onim što najviše zanima ljubitelje fudbala u Nišu, a to je vaša budućnost. Ističe vam ugovor na leto, produženje ugovora, možda nova sredina ili je vreme da se okače kopački oklin? Pa vidjet ćemo, ugovor mi ističe za par nedelja, nisam pričao sa ljudima u klubu, imam već 34 godine, razmislit ću dobro da li nastaviti, možda igrati još godinu, dve, ali o tom potom vidjet ćemo, kažem, prvo odmor, pa odlučit ću kasnije. Vaš izlazak na teren u posljednjoj utakmici protiv Mladosti, propraćanje ovacijama, skandiranjem, da li je to ono po čemu mašta fudbaler kada krene u profesionalnu karijeru, kada oboje prve kopačke? Pa naravno, sad kad bih rekao da nije tako, slago bih, zaista mi je bila velika čast i uživao sam prosto doživjeti da, eto tako, gotovo ceo stadion, bar oni ljudi koji su došli, skandiraju moje ime i podržavaju me. Međutim, ja sam uvek imao dobar odnos sa navijačima tokom celog mog staža u Radničkom. Dobro smo se slagali, nikad nismo imali ni najmanje čarke. Eto, hvalimo ovom prilikom na tom poverenju i na toj podršci. Kad smo kod navijača, Radnički igra istorijsku sezonu, ali publike nekako sve manje. Ste li možda razmazili svojim partijama? Šta je uzrok? Zaista ne znam šta je uzrok, ali kada imate ovakve rezultate i ovakvu sezonu, a nemate navijače, nekako nismo ispunjeni. Mi smo dobili Partizan kod kuće i dobili smo Partizan na strani. Međutim, kada izađemo na teren i vidimo prazne tribine, zaista nije to fudbalski ambijent i nekako smo malo i razočarani, ali možda smo i mi krivi, možda i mi nismo pružali baš najbolje partije, možda naša igra nije bila blistava, ali, kažem, velika je šteta što nisu došli u većem broju i nadam se da će u narednoj već sezoni uz borbu za titulu da se i broj navijača poveća. Kad smo kod tih negativnijih strana ove sezone, tu su bile česte optužbe o nameštanju utakmica, kao i o tome da ste filijala Crvene zvezde. Koliko su pogađale te optužbe? Iskreno, smo filijala Crvene zvezde, to je velika glupost. A ja sam dugo godina tu, mi zaista nismo imali nikad naklon sudija. U posljednje vreme sudije nas, da kažem, ne oštećuju. Imamo zaista dobro suđenje, nekad možda i malo više na našoj strani, međutim, mislim da sudije su živo bića i oni imaju pravo da greše. Grešili su i na našu štetu, priznali su gol Crvenoj zvezdi iz ofsajda, kažem, bilo je grešaka i na našoj i protiv nas, ali mislim da je sasvim bilo normalno. Titulu šampiona Poljske osvojio je Pjast, mali klub iz grada koji je manji nego Niš. I zašto je samo ovde nenormalno da se u šampionsku trku uključi neko ko je van Beograda? Pa dugi niz godina su Crvena zvezda i Partizan giganti naši. Oni su naši najveći klubovi i nekako svi su navikli da se oni bore za prvo i drugo mesto, za titulu, da kažem. Evo, ove godine moram da kažem da Radnički ima pre svega jaku upravu. Ne ove godine, nego par godina unazad. Mislim da je Radnički i pre toga imao dobru ekipu, ali da nije imao tako jaku upravu, da kažem ponovo, vraćam se na te sudije, zaista nas nisu oštetile nikad. Recimo, mi smo imali sezonu pre dve ili tri godine gde smo se borili za Evropu, zaista sa mladim snagama, sa dosta jeftinijom ekipom nego sada, dosta slabijom ekipom, i onda nam je falio recimo taj jedan bod da izađemo u Evropu, ali kažem, te godine su nas sudije, da ne kažem, potkradale i sve to. Kad kažem jaku upravu, mislim pre svega na to da nas ne oštete, ne da nam pomognu. Samo i te godine da nas nisu oštetile, mi bi tada igrali Evropu. Ali eto,
i bili smo, kažem, i sa jedne i sa druge strane, tako da šta je to, je takva je naša zemlja, takav je naš fudbal i to je to. Ove sezone niste previše vremena proveli na terenu, ali je trener Nenad Latović često isticao da je vaša uloga u sklačionici dalje velika. Šta je ona podrazumevala? Da prenesete mlađima ozbiljnost dresa koji nose, da možda pojačate atmosferu u klubu? Pa naravno, sve je bitno, i atmosfera i ozbiljnost. Sad u ekipu smo imali dosta iskusne igrače, Caki Stojanović, Drinčić, Todorovski, Ristić, da ne nabrajem dalje. Sve su to iskusni igrači koji su igrali u Zvezdi i Partizanu i imaju dosta inostranog iskustva. I oni su tu pomogli za tu atmosferu i za koja je zaista sjajna bila i ove godine i godinu nazad. Kažem, pre svega, jedno bez drugim ne može. Atmosfera, rezultati, iskustvo, dobar tim, sve se nekako pogodilo ove godine i eto, rezultat nije izostao. Kako je ta hemija o kojoj se često govorilo izgledala van kamere i van terena? Pa, ne mogu ja to rečima da vam dočaram, zaista je bilo izvanredno. Tu su bili nekako spoj i mladosti i iskustva. Uvijek u ekipi imate neko ko tu atmosferu podgrejava, koji je onako dobar za ekipu. Mislim da je ove godine Nikola Stanković bio glavni, da kažem, za atmosferu. On je igrao, da ne bude nešto da ga prozivam, igrao je prvi 6 mjeseci, posle nije, međutim to se nije odrazilo na atmosferu, on je onako šovinista i zaista je bio pozitivan tokom cele godine. Malo pre smo upomenuli Beograd. Kako ste vi konkretno doživjeli izmeštanje finala kupa? Pa ja sam to i načuo da ako mi ne prođemo u finale da će sigurno da se igrati ili na stadionu Crvene zvezde i Partizana. Mislim da je velika šteta. Niš je zaslužio da se to finale igra u našem gradu. Lepo bi bilo i za grad Niš. Evo imamo, svedoci smo par godina unazad gde se košarka igra kup baš u Nišu, puna hala. Problemi bit će sigurno i u Beogradu i u Nišu i gde god. Prošle godine je Surdilica bila zaista izvanredan domaćin, zašto to ne bi bio i Niš. Po meni velika je šteta što se nije ove godine igrao u Nišu. Smatrate li da je ova odluka praktičnija ili je na neki način i omalovažavanje grada, mislim, kao što su u samom Radničkom rekli? Pa dobro, znate što, mislim da nije nešto omalovažavanje grada, mislim da je ipak praktičnija, mada i Crvene zvezde i Partizan imaju velike i broj navijača i u Nišu i u Južnoj Srbiji, sigurno da bi bio pun stadion. Dok recimo na Marakani, baš i ne verujem da će biti puno Marakana, a igrati pred punim stadionom, iako je manje kapaciteta, sigurno je bolje nego pred polupraznim. 6 godina ste kapitan Radničkog. Jedina pauza bila je prošle sezone kada je Dragan Antić na kratko vam je oduzeo i dao Marku Mrkiću, ali vam je vratio posle mjesec dana. Ko je koga tu prevaspitavao? Pa znate šta, ja sam zaista bio i sada sam veliki prijatelj s Antićem. Njemu su nešto predočili iz kluba, neke laži o meni koje on tek kasnije shvatio. Došao je i ja sam prihvatio tu njegovu odluku da ne budem kapiten. Bile neke mini pripreme su bile u Ohridu, nije me poveo tamo. Ja sam to prihvatio, trenirao sam tu u Nišu. Možda sam i ja najviše tu izgubio, a i klub, pošto sam odmah posle toga ja nastavio da igram. Nisam bio samo sa njima, ali sam odmah posle toga, posle prvog kola nastavio da igram. I on je posle uvideo u stvari šta je prava istina i ja mu ne zameram ni malo. To je fudbal, takve stvari se dešavaju. Čitavu karijeru ste proveli u Nišu, ne isključivo u Radničkom, ali u Nišu. Jesu li možda inspiracija bili Toti, De Rossi i postoji li neka žal što se niste okušali na strani? Pa ta žal možda je samo u finanskom smislu, znamo svi da u Nišu može samo da se preživljava i sve to. Inače, meni je nekako fudbal predstavlja zadovoljstvo i ja sam stvarno uživao u Nišu i u OFK Nišu i u Sinđeliću i u Radničkom. Zaista mi je bilo lepo i ne žalim sada ni malo.
koji vam je najlepši, odnosno omiljeni gol u karijeri, a koji je najlepši trenutak? Na omiljeni gol u karijeri, to je sigurno gol protiv Javora pre par sezona. Tim golom smo definitivno opstali u ligi. A najbolji detalj u karijeri, pa to je sigurno izlazak u Evropu. Prošle sezone, jel? Prošle sezone. Sa Radničkim konkretno bili ste i kada je bio treći ligaš i sada kada je vicešampion Srbije. Kada stigli u trećoj ligi, kako je daleko izgledao ovaj uspeh i da li uopšte, da li su smeli da se sanjaju takvi snovi, da budete u kvalifikacijama za Ligu Evrope, vicešampioni Srbije, nadomak finala kupa? Zaista izgledalo mnogo daleko, tada je bilo velikih problema u klubu i financijskih i igračkih, bili su igrači isključivo iz Niša. Međutim, Radnički je veliki klub, a Niš je veliki grad. Ovo je sasvim logično mesto. Mislim da je Radničko mi mesto među prve tri ili četiri ekipe u Srbiji. Kažem, iz tog ugla te godine zaista je ovo izgledalo mnogo, mnogo daleko. I ne samo iz te godine, možda pre 3-4 godina, 5, isto je bilo daleko i pomišljati da se mi borimo za Evropu. Kažem, falilo nam samo jaka uprava i eto, sve se pogodilo i namestilo. Tim je sada dobio iskustvo, mentalno je porastao. Mislite li da može više sledeće sezone od ove? 30 godina niko nije uzeo titulu van Beograda. Pa eto, mi smo i pre par godina pričali da niko ne može da razdvoji Zvezdu i Partizan. Iskreno, ja sada da vam kažem, mislim da mi ne možemo više od ovoga. Možda da uđemo u finale kupa, to je jedino, ali, kažem ponovo, ali pre par godina smo pričali da ne možemo da odvojimo i Zvezdu i Partizan, pa smo uspeli, zašto ne bi išli na titulu. Kad kažem da klub ne može više, ne mislim baš na igrački, nego na uopšte stvari u fudbalu u našoj zemlji. Mislim da je Zvezda i Partizan da su daleko, daleko ispred nas i očekujem i sledeće godine mnogo, mnogo jači Partizan. Biće zaista teško ponoviti ovaj uspeh i biti drugi. I za kraj, za koga ćete navijati u finalu Lige šampiona? U finalu Lige šampiona? Pa šta, recimo, neka bude Liverpool. Zašto? Pa bit će mi drago da Liverpool osvoji zato što ga je Zvezda dobila u Beogradu, pa eto, onaj srpski, eto, pobedili smo Liverpool, možemo i da budemo prvaci Evrope. Hvala vam mnogo na gostovanju. Moje ime je Milica Jovanović, a vi ste gledali emisiju 15 minuta.